Dragi kolege lovci i kinolozi i ljubitelji 7. FCI grupe ptičara, radit ćemo danas jednu temu, poziv psa ili kako zovu apel. Ista tema počinje sa radom veoma rano, već u startu, znači u vašem dvorištu, od uzgoja štenadi u nekih 3-4 mjeseca vi psa možete polako, znači, navikavati na nagradu i raditi na neki način obuku tog psa. Kako? Uzmete jednu pištaljku, znači tipa ove pištaljke. Tu je bitna intonacija, znači zvuka. Ako vi ovako svirate, to nije dobro. Znači, morate dovoljno glasno da to na psa i autoritivno utiče. Znači da pas to jednostavno bude prodirno i opasan, ne zovete na 5 metara pa onda će čuti ili neće. Pustite štene, nebitno da li je 4-5 mjeseci, da se igra u dvorištu, imate hranu koju on najviše voli da jede i ti jednostavno uzmete, znači, na poziv, ako ste se opredelili na zvuk pištaljke, posle par sekundi zvuka pištaljke, sačekate da pas dođe kod vas i mu date hranu kao nagradu. Pored hrane bitna je, znači, i ljubav. Znači, pomilujete istog psa i tako već polako spremate za tu novu disciplinu, poziv ili apel psa, kao štene. Šta tu još je bitno? U tim prvim koracima, što sam već rekao u jednoj temi, znači izvođenje psa na teren, bilo bi poželjno mlade jedinke da bude sa odraslim psom, koji već zna, znači, poziv i on će asocirati svog oca i majku i dolazit će kod vas. Ali to neće biti dovoljno. Ni ljubav, ni nagrada. Kod tog psa će, znači, prevladati strasti njegove za lovom, pa će se veoma rado odreći hrane i on će probati, znači, da ode za plenom. A hranu će potisnuti u drugi plan. Tu već morate prinudu psu raditi. Za jednog lovca već tu prinudu može raditi na jedan, možda je malo zastareo način, ali neka sredstva koja se koristila zabranjena su, tako da nećemo pominjati. Uzmete jedan povodnik koji vežete na jedan kanap od 20-30 metara i pustite psa, znači, po nekoj niskoj vegetaciji da se kreće i jednostavno kad vi pisnete, taj pas ne odreaguje. Vi ga jednostavno na tom dugom povodniku cimnete, znači, i on kad dođe kod vas, vi ga pomilujete i date mu nagradu. Ali u prvim danima obuke, šta je dobro? Izabrati ovakve terene, kada već pas navikne na pištaljku i navikne na drugog psa, a još je mlad. Izabrati baš ovakve terene koje su, znači, drvoredi veliki i pustiti psa malo da ode od vas. Kad pas ode malo od vas, vi slobodno, znači, popnite se na neko drvo, nebitno gde, da pas shvati da može u zatvorenom prostoru veoma lako vas izgubiti, da počne da razmišlja o vama. I pas će doći tragom i tražit će vas. Vi budete iza drveta, na drvetu i pustite ga i non stop, zovite ga pištaljkom, znači da se on malo namuči dok vas nađe. Kad vas nađe, vi mu dajete nagradu. Da li će to biti posladica, da li će to biti, znači, milovanje, bodrenje. Znači, to su neke osnovne stvari za odlazak na teren. Šta je dozvoljeno? Dozvoljeno je, znači, kod nas malo ima u prodaji, ali dozvoljeno je, kao ranije što su bili teletekti koji nisu dozvoljeni, sada ima druga stvar, znači, gde mirisi, znači, se ispustaju na poziv. Ako dođete do takve ogrlice koja ima komandu kod sebe, znači, jednostavno pustite psa da ode, da progoni divljač i kad progoni tu divljač, nije došao na vaš poziv, kad je već pas sazreo i sigurno u sebe, vi ga pozovete i onda preko komande, znači, ispusti se tamo određena miris koja psu ne prija i on shvata da je to nije prijatno i on trči nazad kod vas, da je nešto pogrešio.
To su neke osnovne stvari, znači, koje mislim da će vam pomoći u obuci pasa. Ako je genetika, znači kako treba, i malo vašeg truda, da će rezultat sigurno za jednog lovca zadovoljavajući. Ukoliko je taj pas neke genetike, znači da vi to ne možete da rešite, nemojte psa maltretirati, potražite pomoć profesionalca ili nekog ko je imao iskustva, znači sa većim stepenom obuke. Ali verujem da će za jednog psa naći vreme, ljubav, pažnju, da mu posvetite i da to bude bez profesionalca urađeno za vaše očekivanja sasvim zadovoljavajuće. Ukoliko sam vam pomogao s ovom temom, bit će mi drago. Želim vam dobar pogled.